Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u treću epizodu Superhuman je u kući. Ovoga puta naš gost je moj burazer, ponosan sam na njega do neba, naš poznati glumac, od skoro glumac po zanimanju, Miloš Petrović Trojpec. I ukoliko slučajno niste čuli, a morali ste da čujete, glumio u Senkama nad Balkanom, u Tajkunu, Klanu, Južnom vetru i još mnogo toga, a od skoro sada se nalazimo ispred njegove kuće, zaposlen čovek u Beogradskom dramskom pozorištu. Tako da dosta sam ponosan na tu priču, dosta sam ponosan na njega. Izgurao je ovo sve ne tako lako i nije tako kratko trajalo. Tako da danas ćemo se družiti s njime. A s obzirom da je ovo jedinih 10 cm sunca na Vračaru, on je tu, brate. Jel ti okej, Mato? Dobar. Jel ti okej ova najava, nije bilo prejako? Čekaj, samo sunce si mi zaklonio. To je tih 10 cm. Ajde da vam pokažem gdje je moje radno mjesto. E, ljudi, ovdje ja iz Edita, evo došli kod Martina ovdje sada, rasklopili materijal i provalim da nisam glavnu stvar uradio. Obećavam Trojpecu već danima da ću da mu pokažem jednu fantastičnu fotku. Naime, u pitanju je jedna žurka 2001-2002. Godina gdje smo bili zajedno i gdje naš ćelavi Trojpec, vidite ovo što ima od frizure. Show. Mene nećete vidjeti. Ovo je od skora naš ulaz za glumce, za zaposlene. Ovo je znači glavni ulaz tamo za publiku i to. Mi ulazimo kod bate, životinje, tu mu je mural. A od nova uprava, znači ovo Simon Radivojevićem je napravila razne neke promjene, što estetske, što... Izvolite. Izvolite, Martine. Izvolite. Prvo krećemo sa velikom scenom gdje nastaje sva čarolija Beogradskog dramskog pozorišta. I da ne bude kao da krijemo, da štelujemo, mi smo upalili ovo, tišina, baš je lepo. Pa da. Miriše, da, ima miris pozorišta. Ima svoj, da. Kao košarkaška sala, isto. Pa ima svoj, da. Inače, ovo je scenografija za Crnu kutiju koju ćemo igrati sada u petak i u subotu, odnosno sutra i preko sutra. Moram da pitam, je komedija? Komedija i doćete gledati, da. Ja sam seljačina u pozorištu, gledam samo komediju, ne idem prečesto i onda gledam, brate, da izađem s ovom facom. Pa dobro, da. Kapiram da ljudi više vole komedije od drama, ali nije loše ni izaći sa težinom, odnosno posle neke drame, da ostaneš malo u tom nekom onako mučnom nekad osjećaju, kad ti neko prenese, ako naravno glumci sa scene uspiju da ti prenesu muku koju prožive na sceni. Aj već kad smo na ovom mjestu, stvarno mi je gotivno ovo i kažem još jednom, toliko sam ponosan, ti si glumac po zanimanju, brate, posle hvala svega. Bogu, hvala sad, ljudi, šta ću vam ja reći? Poznajemo se preko 15 godina, pratio sam sve šta se događalo u njegovom životu, kasnije idemo na trening na mjesto gdje u suštini ja sam upravi trener. Da. Mislim da. Trener drugar. Jesi, kako god. I suštinski gledao sam kako je on u suštini od samog početka izgulio ulicu, borio se sa glumom, nije uspeo na početku sa svojom dal generacijom ili uopšte kad je za to bilo vrijeme, nazovi. Tako. Ostao je strpljiv, prošlo je 10 godina, krenule su male uloge, krenule su sve veće uloge. Ti si, brate, sad glumac po zanimanju, prijavljen, brate, da. Sve glumiš u svim najboljim ostvarenjima. Ovo što sam rekao na početku, to je to, mi ne pravimo bolje. Pa da, imao sam sreću da, da što se kaže, ubodem te dobre projekte i da sam bio deo na koji god način ovih dobrih projekata zadnjih par godina i to. Filmova i serija. Hvala Bogu meni što je jako puno srci i zapravo što se radujem, što sam postao deo ovog pozorišta i što sam deo ovih stvari koje se dešavaju u BDP-u zadnje dve godine, od nove uprave, koju pohvaljujemo ovim putem, naravno. Meni je negde primaran moment zadnje dve godine to što sam se ustalio u pozorištu, jer je to moja ljubav zapravo. Da, pa normalno, ali to neka legalizacija, vrate, kao, ok, glumiš u seriji, glumiš u filmu, to rade i oni, Čile naš nije glumac, ali je glumeo. Da li je to neka legalizacija cele priče kad ti glumiš i u pozorištu, je li tako? Možeš je tako nazvati, legalizacija, imaš, pazi, ima ljudi... Da, dobro, ne, kapira, ne, ok, možeš upotrebiti taj termin, ali u suštini mislim da većina glumaca, bar ja koje poznajem, negde prepoznaju pozorište kao izvornu stvar glumačku. Pozorište se razlikuje u tom
tome što je to jedan moment kontinuiteta u ulozi, odnosno pogotovo... Pamćenje, to, dobro. Zapamtiš ludilo teksta. Ono. E, to vidiš svi kao, kako pamtiš. Kako, pazi, tekst toliko nije u stvari, ne vrti se toliko oko pamćenja teksta. Naravno, ti treba u početku ga zapamtiš, ali kada radiš predstave, da, radiš probe, radiš, imaš 2-3 mjeseca probe i ti taj tekst zapravo učiš iz odnosa prema situaciji, odnosno kroz situacije. Da. Ti u početku kao moraš malo da pročitaš da bi znao čemu se radi i tako dalje, da ulaziš u tekst. Naravno, kad dođeš u situaciju da ti reditelj kaže, e, aj molim te, ono, nauči tekst, već je vreme, da, e, onda možeš da naučiš tekst. Jasno. Ali, ali se to retko kada dešava, znači često ti naučiš tekst to u toku rada. Šta je bato ovo? To je spisak ljudi koji su u ovoj prvačkoj garderobi. Ovo je prvačka garderoba, prva do velike scene i prva do glumačkog salona. Jedino ona ima jedan dvosed, jedino ta garderoba gde može malo da se zanegne tu to. U onim trenucima. Za one koji ne čitaju ćirilicu, Branka Katić, Danica Maksimović, Dragan Bjelogrlić, Mirjana Karanović, Rade Šerbeđija. Da. I ko ne čita ćirilicu zna ko su gospoda. Ovdje je pre bio Bife, glavni Bife, dok nije ovaj... Dok se cirkalo, kao dok su glumci cirkali. Da, da, cirkaju sada. Ali ovaj, dok nije bila ovaj, ona tamo prostorija, ovo je bio Bife. Smela se ga da se pali? Slobodno pali, da. I ovo je glumački salon, ovdje se u toku predstave spremamo, ko nije na sceni dolazi ovdje, sedi, prolazi tekst, ovdje se nekad imaju čitajući probe. U svakom slučaju ovo je neki prostor za glumce i za radnike pozorišta u toku dana, u toku rada, da imaju da se negdje onako okupe ili sklone na svoju stranu. Za David Jatu ovo je backstage. Da, na primjer. Idemo na malu scenu, prići ćemo i sa leđa, što se kaže. To su kostimi, kostimi za svaku predstavu. Cement Beograd. Tako je, Sumrak Bogova, Ljubite djevojke, Bide meso. Ovo je tonska služba, tu je za veliku scenu. I evo, stigo smo do moja 57-ica. Vidi bre ovo, vrate, Miloš Petrović Trojpec. Među stači, ostalima. Miloš Biković, isto borazer sa Trojpecom ovdje. Tako je. Bleje, braća. Ovo je moja profesorija. Moja, odnosno naša. Tu sam sa mojim bratom Milošem i Mičkom. Eto, mene tu pored, ovdje nam je mlađa Sovi, naš brazer također. I naš dobar drugar, veliki prijatelj Marko Gvera. E, Čojpec, imam jedno ozbiljno pitanje za tebe, ovo je pravo mjesto za to. Taj trenutak kada ti ono želiš da postaneš glumac prvi put, to je verovatno pre 20 i više godina, i onda ta putanja kojom ideš i onda taj zastoj, jer zastoj je evidentan. Ja znam da je zastoj bio 10 godina, 15 sigurno. Kako si podneo taj zastoj, kako si to progurao, zato što mnogi imaju to i onda ili odustanu ili promene smer. Ti si izdržao tome i sad si kao, to je si hteo. Da. Kako si to izgurao? Pa da, prvo, ja kao glumac sam i upisao sam glumu, nisam ja nešto projektovan bio glumac, niti sam znao ću se baviti glumom, niti sam bio, mislim, znaš me toliko dugo. Uvijek si želeo to? Pa mislim, jedino da sam mogao kao da se vidim, da prokušam, ali da kao ne znam da li ću se time baviti, niti sam znao da li ću to upisati, nije tako lako upisati i tako dalje. Ja u tim godinama kada sam trebao upisati fakultet i nisam baš bio miran dečko. Tako da... U pogrešnom trenutku upisujemo fakultet. Da, apsolutno, apsolutno, da. Srećom, eto, ne izgubih nijednu godinu i upisam ga sve na vreme i završim sve na vreme, ali, kao što ti kažeš, dugačak period je bio potreban da bi se ja zapravo počeo baviti tim poslom. I radio i gradilište i završio FISAF licencu i da budem kod trener i radio i u džimu. A zapravo me održalo to što u suštini, Brko, ja volim svoj posao. I ja volim ovo... Brko, to sam ja, to je, da se zna, nije on, ja sam bio Brka pre njega, sad nije on, nije Brka. Ali suštinski volim posao koji se bavim i ispunjava me i negdje i terapija, svoje vrsta terapija za mene. Tako da ta ljubav zapravo mi je pomogla u situacijama koje su bile teške, koje posao sam po sebi nosi. To da, a si odustao nekad, ono, bilo je trenutaka, ja znam da si ti u depri, brate, ono, neće više, a bilo je nešto ono. Jesam. Odustajao sam dosta puta i dizao ruke, međutim, što kaže, ima jedna izreka, mi planiramo, a Bog nam se smeje. I tako da sam i ja nešto počeo da čak planiram i mimo glume i pokušavao i na neke
druge strane, ali se negde sudbinski se sve dešava baš onako kako treba i zapravo je sve nekako došlo na svoje mesto. Samo je trebalo jeli, izdržati, biti strpljiv, istrajan, da verovati u to nešto što će se desiti, tako da je sve to, ali sve je to mnogo lakše i biti strpljiv i istrajan i uporan i dosledan kada voliš ono čime se baviš. E, bravo, tako je. Znači, ako imaš priliku da radiš ono što voliš, daj mu malo više fore, to je ono, sigurno, pa, upalit će verovatno. Da. Ja sam njega gledao bukvalno ono 10 godina kako želi to, očekuje, svašta se tu nešto pominje, priča i tako dalje, a evo sad smo došli na to da samo čekamo da krene da dobija ono glavnu za glavnom ulogom i da kao, to Bože je to, zdravlje. Razumeš, ono... Bože zdravlje. Pa ne, ja sam siguran u to, zaslužio si, nije sad više pitanje da li će kao što je do sad bilo. Apsolutno, ima veze s ovima što sam im pričao, na ta vera zapravo polazi iz toga više, pre sam mnogo više sumnjao, znaš, i mnogo sam se borio sam sa sobom i nekako sam, nekako se to preokrenulo u meni da sam samo u jednom trenutku počeo da verujem i više se nisam... Sad verujem, da? Da, i sad verujem i onda kako sam to počeo stvarno da verujem i da se opustim i da kažem, ma verujem da će to tako biti, tako su krenule stvari da se dešavaju. Pa dobro, ajmo na malu scenu. Ajmo na malu scenu. E, sad te vodim na Dragulj BDP, ovo je mala scena. Kako je napakovano ono... Martine, možda okreneš kruh ceo oko sebe? Ovde, okreni, okreni, nađi me. Vidi gde je publika, brate, ludnica čovječ. A ti nekad igraš ovde. Da. Ali gledate neko odavde. Ludilo i dobro je malo. Kako ono kad ti se sretne pogled s ljudima na početku si, a se desi ono da si pa, da blokira zakup. Dešava se, ali zapravo to je malo tehnički to posle par igranja već skapiraš da ne vidiš ti ljude, ne ono susretne se te i pogled, ali mimoiđeš to u situaciji si. Ali vidi gde je, čoveče, ovde gde je Martin, evo ga Martin na metar od nas, bukvalno tu glumiš, a ovde ti sedi čovek, ono smrde mu noge. Mala scena, da, bukvalno. Znaš kao smrde, ono vidiš kako smrti. Specifična je mala scena, ja je volim, vezan sam za nju jer sam igrao dve predstave. Prvu moju omiljenu predstavu, znači prva predstava koju sam obožavao da igram, to je bila Draga Jelena Sergejevna i tu smo igrali na maloj sceni, igrali smo je 6 godina. Ovaj, to je najduže igrana diplomska predstava u BDP-u koja nije bila produkcija pozorišta. I ova mala scena, obožavam veliku scenu, naravno ona nosi neki svoj moment, kao što ste videli, ali nekako uopšte nisam, ima nekih ljudi koji bi rekli ja na malo igramo, ja bih na velikoj. Ja apsolutno ono prihvatam i malu i veliku da nose sa sobom svoju stvar i svoju energiju i stvarno ova scena ima neku ludačku što ti kažeš upakovanost nekako je privatna atmosfera jako intimno i ovde stvarno dolazi do interakcije sa publikom jako dobro ovde kaže, publika jako oseti sve sa scenom. Što se tiče ovog ovde setapa ja mislim da što se glumaca tiče neophodno da budu high skill naš ono prvo što si blizu drugo što je tu sa tobom, nemaš nikakav paravan, nigde nisi zaštićen, ništa, svuda si otvoren. Tako je. I strava, ono, meni je bolje ovde, ja bih uvijek bio fazon oću na malo. Ono. Ovde smo generalno tamo. Više provodimo vremena ovde, jer se ovde uglavnom dosta puta se ovde probe rade, za veliku scenu i tako dalje, tako da smo na maloj sceni dosta vremena proveli. Ono, kad se provodi po 12 do 14 sati dnevno, jedno 2 meseca ovde, ostane u jednom trenutku crno. Onako, malo je ubistveno, ali je to neophodno, jeli, za glumački posao da se upreš u se i da iz sebe iskopaš... Kljus. Kljuse, na primjer. I najlepši i najgori. Tako da, mala scena, hvala joj na svemu. Okej, okay, idemo sad na našu scenu, grind pa na trening. Došli smo do grinda, ljudi, ja uvek volim ovde da dođemo, ovo je mesto dobre inspiracije i dobre kafe, da se grune pre trening i volim ovde da pitam neke važne i neke opuštene stvari. Evo prvo jedna važna stvar za brata, koja je najveća promjena koju si napravio prethodne 2-3 godine, da je ono uticala na tvoj životni put, na nivo svesti i tako dalje. Naprimjer, naučio sam da kažem ne. Pa ja, nažalost, još nisam naučio da kažem ne, to još učim. Ajde, iz tog konteksta, nekoga ako si me pitao, možda je to da sam naučio i sebe upućujem na to da što više uživam
u putu do ostvarivanja cilja. Kako je ovo dobro, brate, pa to jer sam se mnogo dugo sam, naš čovjek je po prirodi nestrpljiv i po prirodi uvek nešto mislimo da je trebalo da dođe ranije i da smo zaslužili, a da treba, znaš, da smo već uveliko. U stvari sve dolazi onda kada treba da dođe i zapravo to je možda najveća promjena. Negde da sam postao mirniji sa trenutnim momentom, odnosno pokušam sebe da upućujem na to da što više uživam u putu ka nekom ostvarivanju cilja, jer je sve to deo ostvarivanja tog cilja. Tako i izgledaš i mene da je neko pitao ovo, ja bih rekao taj fazon, ono, bukvalno, naučio sam da budem u mestu i u stvari naučio sam da je život put, ne odredište. Tako je. I sve vreme ono, strepiš za nekim odredištem, kao kako će, kakav će ishod da bude i to, tako stvari, sve vreme si u putu. Zapravo i odredište ali, je usputno stanica. I magija je to, mislim, znaš, i taj put treba biti trnoviti, treba biti težak i što je, ja iskreno stojim iza toga, što je on trnovitiji, što je popločan sa više prepreka, to ćeš ti izaći kao jači, bolji čovjek pre svega, a onda ćeš biti dobar i u poslu kojim se baviš. Jer kad to dočekaš, kada to ne dođe preko noći, naravno i kad dođe preko noći ima i takvih primjera, pa kao ima i primjera da su ljudi i otišli malo, što se kaže, na stranu, ima ljudi koji su ostali stabilno na nogama, ali ovaj, suštinski za moju priču je to nešto da sam eto, na primjer, kada bi rekao u zadnje 3 godine, odlučio da ovaj, se podsjećam da je put sastavni deo ispunjavanja svakog cilja, znači da pokušavam da uživam u tom svakom danu na putu do svog cilja. Ja kažem da je život skup trenutaka i ono, što više obezbediš sebi dobrih trenutaka, kad si srećan, kad si nasmejan i tako dalje, kad radiš nešto smisleno, tako to je. Si generalno srećniji i bolji čovjek. Tako je. I kad ostvarimo cilj, onda shvatimo da malo, ovaj, kao da znaš, ne budemo malo ni svesni da smo ostvarili cilj. Možda se i pomerio, meni se često pomera. A to ti kažem, pomera se. I onda zapravo kad pogledaš, pa ti u stvari imaš konstantno putovanje. Ti nemaš, možda negde nemaš nikad ni ostvarenje cilja. Normalno. Jer ti dok dođeš do ostvarenja tog jednog zacrta, ti već imaš neki treći cilj. Tako da zapravo kad svedeš na to, život je putovanje i ajde da uživamo u njemu kako god to putovanje bilo. I jedna zabava. Da. Šta ćeš da nam preporučiš? Znači, može da bude film, knjiga, serija, predstava. Ti si iz tog sveta, ali jedno, ono, nema kao 6, nego volim jedno i da to bude to. Šta čitaš, šta radiš, šta ovo, šta? Knjigu svakako Akunjina, Borisa Akunjina ili ti Georgija Četvršvilija, to je savremeni ruski pisac. Napisao je 13 hronološki pisanih knjiga o Erastu Petroviću Fandorinu, to je njegov izmišljeni lik. Kroz te knjige se zapravo može učiti o istoriji Rusije, kako o vladarima, tako i o situaciji i momentima koji su se dešavali u imperiji Ruskoj kroz zadnja 2 veka, Akunjin pre svega, mogu bi i ostalo. Kome trebaju knjige, čini mi se da može da kupi metar knjiga od pomenutog autora, stavi na policu, u kojoj su boji, izvini? Brown korice, jako dobro izrade. Ima ta fora u nekoj seriji, ja mislim sa crnogorcima kada kupuju knjige na metar, kao da ćeš mi ovih zelenih, ovih crvenih, kao da slažu mi se. Metar knjiga, da. Tako da, šalim se, eto. Naravno i bez uvrede bilo kome, ono, svi smo mi jedna ista ekipa, ali ono, to kupovane knjiga na metar se sigurno negde događalo i jako je zanimljiva stvar. Brate, ćemo da idemo na trening da pokidamo priču sad, a? Ajde, hoćem. Te ubacim u intenzitet. Ajde. PS, borba, prva linija fronta. 22 ko žobla, čaše su gore, kordunaški pozdrav. I dalje tripujem, da rima nam je zaraza. Sad smo sišli malo na trening, brata treba ubaciti u intenzitet, ali on je sigurno burazer koji ulazi u intenzitet sam za sebe. I s tim u vezi jedno pitanje za mog brata. Kako izguraš, brate, da nastaviš da treniraš kad ima ono 7 dana snimanja za redom? Mnogima je problem kontinuitet, imam frku na poslu, imam frku s putovanjem, imam ovo, imam ono. Kako si opstao? Pa pravo ti kažem, ne znam kako sam opstao, ne znam ni da li uspevam da imam taj kontinuitet i nemam ga. Kada su ono 2 serije, probe za 2 predstave, vamo tamo, važno. Konstantno se vraća nešto, konstantno me izbacuje. Gluma nije kompatibilna sa bavljenim sportom, to svakako je zeznuto. Znam sve glumce da imaju ono periode koji su zeznuti, ali brate, izgledaš kao sportista i dalje, a glumac si godinama, imaš kontinuitet nekog? Imam, da, ali nešto mi zadnji godinu, 2 dana mi je onako konstantno se vraćam, nešto, znaš, uvek vežem 7-8 dana pa me nema 12, pa vežem 10 pa me nema 15. I onda me to izbacuje me konstantno iz nekog momenta koji sam imao do pre 2-3 godine, da sam ono imao 6-7 treninga nedeljno konstantno i tako dalje. A tačno ti da energiju kad, brate, ono, dođeš pa istreniraš, kako pa imaš sve te obove? Kako ne, brate, mnogo mi znači ovo. Gdje, znate da je ovo prvi tim majica koju sam ikada oštampo, dakle,
Belgrade Elite Fitness u fullu, brate, to je ono ogromna sreća za mene kada vidim u fullu. Jer sam na svu moj i na moju sreću i na zadovoljstvo učestvovao u cijeloj toj priči koju si ti krenuo. Gumu smo rasklapali, menjali. Nosio sam džak, mi je stajao dole, dole su mi dan danas štitnici za, za ovaj podkolenice, za kickbox. To je normalno i ja bih volio da imaš barem svaku majicu, a ovo je trenutak da bratu damo majicu koju je apsolutno zaslužio. Svako koji u ovoj emisiji je superhuman i ti, brate moj, isto tako treba da dobiješ ovu majicu. Opa. Sad koristimo onu foru, znači ovo nije u montaži, ovo je stvarno. Opa, cupavo nas. To, dakle, nemoj neko da misli da smo nešto u montaži radili, ovo je realno. Ne, ne, ovo je sve bilo. Superhuman. Hvala, brate moj. Čemu, brate, meni je zadovoljstvo, razumeš ko je, u svakom slučaju. Stvarno, stvarno brinemo na to, ono, da ne preteramo s ovom pričom, ali nas dvojica smo ti, znaš, ono. Sada smo se dogovorili, 12 roll ball, 10 toast to bar, 30 vječa, 15 minuta. Stoput me ovaj život bacio na kolena. Druge bi volela, moja su odolela. Ustao i nastavio, ulica je gorela. 300 pekotina, doživotna robija. Suze sam brisao jer me nije volela. Avlija prokleta, tuga je golema. Džepovi joj bili puni, u srcu sirotinja. Zato me je skoro svaka geto riba odbila. Sebovi u leđima, bilo ih je stotina. Bege džungla čini čuda, postao sam životinja. Zato sam na bitu nakon svih ovih godina. Vozi me repčina, ne treba mi promjena. Treba mi ekipa moja velika ko gomila. Sam sam ništa s njima kidam, svaku bitku dobijam. Ali nakon pobjeda nama nema ordenja. Nagrada i dočeka na ulicama loženja. Nama je dovoljna samo spoznaja. Da je bi se ćelija preživela, odolela. Zato sranja ne čujem da me melanholija ne bi stvorila, na kolena oborila. Možda kasno je za mene torima, ali gde je jedan pao tu se rađe stotina. Dobre živi pričat će, glas se probija. Ima nas sve više, ulica nas doziva. Sebe ne mogu jer kasno je, menjam druge jer važno je. Da ako posrnu padnu negde slučajno stanu, istu grešku ne naprave. Sebe ne mogu jer kasno je, menjam druge jer važno je. Da ako posrnu. Pretr? Ne, ja sam pretr. Znaš šta kažem? Superhuman sa srcem u nosu. Superhuman sa nepostojanim R. Da. Ah, znaš šta Trojpec kaže? Riko, a da sad čekaš malo da ja uđem u formu. Reko, vrate, ne, pore ovako. Uvatio si me i snimanja i proba i predstava. Postojeće stanje. Da. Aj malo čekaj pred kameru vodi. Vrate. Aj. Imam za tebe jedno pitanje ovako u ovom zajebanom trenutku, a to je najbolja kupovina do 50 evra u posljednji godinu dve, ono koja je isto uticala na tebe jako, neka velika vrednost. Koja nije materijalna jer je samo 5 banki. Da. Može svako. E, znaš šta bi to bilo, sad ću ti reći? Diktafon. Opa, a što ne telefon, koja je razlika? Ne znam, tako mi je bilo u glavi. Slušao šta sam mi napravio diktafon. Ja sam prvo zapravo diktafon uzeo da bih u nalivima inspiracije zabeležio zapravo neke svoje misli, momente, stvari koje planiram da pretočim u stand-up nastup i tako dalje. Prvo je zbog toga krenuo. Stand-up, ček, pravit ću biografiju. Pa, napisat ću, zapravo planiram da napišem biografiju iz dva dela i bit će prvi deo ću iskoristiti da napravim stand-up materijal i da nastupno sedim. To je Bože zdravlje, sad pričam već 2-3 godine o tome nego nikako da krene. Iće, brate, ali u svakom slučaju, da, diktafon je bio ta neka kupovina, koštao je 4.500 i od tada učim sve tekstove koje imam na brzinu, koje moram da naučim preko diktafona, snimim i onda puštam i onda tu uvo prima, čak i kad se ne koncentrišem na to, mozak pamti. Jeste, znaš čime, ja vidim paralelu, sad dok mi to pričaš, kao što ne koristiš telefon, u stvari, kao što je ono note, stefter, tako da je. Zapišeš neke obaveze, ja sve što sam uradio u telefonu, video sam posle 3 mjeseca kao, jao da, i ovo sam koristio, ovu aplikaciju, sve, a ovo mi je baš to, u stvari imaš uređaj za to. Imaš te, mislim, na telefonu isto možda zapisuješ zvuk, ali nije mi to taj trip. Da. Ovo je nekako određeno za to, razumim. Yes. I mnogo mi pomoglo, iskreno, kad sam snimao, na primjer, tu sam ga testirao, kad sam snimao Dream Team, sad ovu seriju što je bila od Lazara Istovskog, igrao sam Slovenca i snimao sam na diktafon, sve to kako se kaže, pomagao mi ovaj drugar, jedan Slovenac. I onda sam snimao i to slušao i tako naučio vrlo brzo i vrlo lako, tako da mi je diktafon
možda jedna najboljih tih kupovina do 50 eura, jako mi pomogla. Dobra priča. Dobra priča, ver. A što se tiče makedonskog i slovenačkog, ja ono, imam dosta drugara, makedonaca, evo na primjer čovjek drži kameru sada i slovenaca, i onda ja sve čujem kao nešto pričaju, neka poznata reč, ja ono, namrštim se, razumeš, u stvari ništa ne razumem, ono, završi se evo moje ovare, ovo faca, aj dobro, sad mi recite šta je bilo, ali no, ja, super, dobra priča, skroz, sad je vrijeme za gristenje, nemamo, prate, i... To je to, vrate, zaslužio čovjek. Živeo, bate, moje zdravlje. Hvala ti mnogo na ovoj priči. Živio. Još uvek ovo nisam radio zbog posla, ali nekako ono, ogromno mi je uživanje, znaš ono, ne mogu da napravim paralelu ni sa čim, ali kao divno mi je. Mislim da ljudi mogu mnogo da nauče od tebe. Stvarno mislim da je tvoj primer dobar. Istrajan si, brate. On je stvarno jedan od najistrajnijih likova i likova koji ono, su pokazali da upornost ono, u svakom slučaju izgura priču. Hvala ti Brko, hvala ti na tim rečima. Ja se nadam da bit ću srećan, makar i ako jedan čovjek nešto izvuče iz ovoga što smo rekli. Sigurno hoće. Ti si, brate, izgurao priču onako kako ono, treba da piše u knjigama, bukvalno, ono za upornost. U svakom slučaju... S obzirom da se ovo zove superhuman, cijela tvoja ova priča, ja bih, moja posljednja reč je biti da je zapravo svako od vas superhuman, samo treba da pronađe to u sebi. Bravo, brate, to je tačno i to je baš ono što pokušavamo. Dakle, Superhuman je platforma koja omogućuje ljudima da se usavršavaju i na mentalnom i na fizičkom planu i na svakom drugom planu i da se zabave i da se usmere ka dobrim vrednostima. I eto, s tim u vezi ljudi možete da posetite Superhuman, super bez e, human.me i tamo možete pre svega da uzmete divni 50 Unbroken Challenge koji se odnosi na sjajne navike, da popravite svoje navike, da podignete produktivnost, da imate više vremena, da budete zdraviji, lepši i tako dalje. Bacite pogled na to, nabavite sebi majicu, budete superhuman, skoro kao trojpec. A šta da vam kažem, osim da vas pozdravljam, da bingujete malo po kanalu i da pogledate šta moj dobri trojpec radi. Pre svega, sada se završava snimanje klana. Tako je. U pozorištu šta se vidi? U raljama života, tiho teče Mississippi, bal, crna kutija i tako dalje. Treba to pogledati, ljudi, treba vidjeti brata šta radi, zato što ono, tek je počeo, a već je super. Ajde, vidimo se, ćao. Hvala, ćao.